U pregledu tema dana jutros mi pomaže Radojka Nikolić, glavna i odgovorna urednica magazina Biznis i Ekonometar. Hvala vam. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam. Eto, odmah se zahvaljujem, a nismo ni počeli razgovor. Oprostit ćete. Dakle, prva i osnovna tema je Fiat ovih dana kada se naravno priča o ekonomskim temama, odnosno onome što je značajno za ekonomiju naše zemlje. Postignut dogovor. Jeste. Čuli smo neke okvirno podatke, kakav dogovor, budući da prema nekoj poslovnoj politici i ne može se imati uvid u taj zvanični dokument. I vidimo da će biti potpisan, odnosno potpisan je kolektivni ugovor na naredne 3 godine i to garantuje ponešto i za radnike, ali i oni su se obavezali da neće biti nikakvih štrajkova u tom periodu. Da, pa koliko sam ja shvatila, tek će se raditi na kolektivnom ugovoru. Ovo su sada preduslovi da se napravi kolektivni ugovor. Nekoliko stvari je vezano za Fiat koje je bilo prilično stvorilo jednu tenziju i jednu zabrinjavajuću okolnost. Naime, štrajk je zapao u ćor sokak zbog toga što je Fiat odbio da pregovara dok traje štrajk, a s druge strane radnici su istrajavali u štrajku i utoliko je značajnija uloga premijerke koja se javila kao medijator da posreduju u tome i da se nekako iz tog ćorsokaka izađe. Kako se izašlo? Izašlo se naravno kompromisom kako drugačije može. Uvek između poslodavaca i radnika uvek postoji taj neki, kad se štrajkuje i traži se nešto više, uvek postoji taj oblik cenkanja ko će koliko, uvek tražite više, pa da biste dobili onoliko koliko vam treba. Da li zubar dobili koliko treba, to ćemo videti. Da, pa kako komentarišete ovakve rezultate? Dakle, povećanje plata za 4,5% u toku 2018. U toku 2017. 2,2%. Isplaćivaće se bonusi. Naknada za prevoz će biti uvećena, odnosno za noćni prevoz duplirane. Da, to... Još ne znamo šta će do kraja, pošto vidimo da su neke grupe formirane koje će voditi dalje pregovore, još ne znamo do kakvih će se detalja doći, ali ovo se u datim okolnostima može smatrati uspehom. Šta je moglo sad kad smo govorili o tom ćorsokaku u koji je došao štrajk? Moglo je da se dogodi da se iz štrajka praktično uđe u kolektivni godišnji odmor. Odnosno obustavu proizvodnje. Kada prestaje proizvodnja. U avgust kada počinje Ferragosta u Fiatu i kada nijedna Fiatova fabrika ne radi. Dakle, utoliko je značajnije da je na taj način prekinuto jer jednostavno su zategnuti odnosi mogli da traju još 2 nedelje i da posle toga počne godišnji odmor i šta se dogodilo, ništa. Situacija je postala još kompleksnija i komplikovanija. Ovo što je postignuto, pogotovo ovaj deo koji je saopšten, koji se odnosi na uvećanje, poboljšanje uslova rada, uvećanje tih nadoknada za noćni rad ili za neke druge oblike angažovanja, ispitivanje posebnih uslova, sigurno je značajno što samo otvara dalje rešavanje problema, put za dalje rešavanje problema pregovorima. To je valjda i najvažnije što može u ovom trenutku da se postigne, a šta će dalje biti, vidjet ćemo. Jedna jako značajna stvar je ova najava. Meni je to bilo najsimptomatičnije. Mi stalno govorimo o tome da je ugovor sa Fiatom ističe sljedeće godine. Negde prema ovim podacima, baš sam pogledala, ugovor smo sklopili krajem septembra, 29. septembra 2008. godine, što znači da bi negde u krajem septembra sljedeće godine istekao. Ali ako se potpisuje kolektivni na 3, to jasno sugeriše da... To sugeriše, a do sada je stalno bilo otvoreno pitanje da li Fiat ostaje u Srbiji pod kojim uslovima. Ali sada se govori o tome da pored Fiata 500L da će se možda proizvoditi i novi modeli, vidimo potpisani ugovor. To ćemo vidjeti, to je sada sve, vidite, to je jedan od najkritikovanijih ugovora koje je Srbija sklopila s pravom zbog toga što su Fiatu odobrene ogromne povlastice. To je jedini uslov bio da Fiat pristane da dođe ovde i možda je sada ovo prilika
Rijeka, ne znam o kakvim dogovorima. Da se preispitaju i uslovi tog ugovora, odnosno uslovi. Šta se može popraviti u daljim okolnostima, da ne bude neki oktroisani ugovor, da ne možete ništa, da bude uzmi ili ostavi. Da, i ta povećanja plata će biti u skladu sa zvaničnom stopom inflacije. Da, to kad je povećanje plata, vidim da se, naravno, da radnici ne mogu da budu zadovoljni tim minimalnim povećanjima plata, pogotovo što su tražili više. Vidim da se operiše podacima da naši zaposleni dobijaju 350 evra platu u Fijatu, da Fijatova fabrika u Turskoj ima prosečnu platu od 650 evra, da u Poljskoj imaju 950 evra. To je tačno, ali verujte mi, sve je usklađeno sa nivom brutodomaćeg proizvoda po stanovniku. Mi imamo negde između 5 i 6 hiljada dolara po stanovniku i plate u skladu sa tim. Turci imaju negde oko 10 hiljada dolara po stanovniku, zato imaju 650 evra. Poljaci imaju oko 12 hiljada dolara po stanovniku, imaju 950 evra. Dakle, niti je jedinstvena situacija da tako da ne možemo da se dogod mi ne ostvarimo brže stope rasta, dok ne podignemo ukupan ekonomski razvoj na viši nivo, ne možemo mi da očekujemo da pri sadašnjim uslovima, kad su sve plate niže i kad je standard života niži, odjednom pojedini imaju veće plate. To može sebi samo vrh menadžmenta da dozvoli. Niti je praksa takva da u kompanijama koje imaju svoje predstavništvo širom sveta i budu iste plate. Tako da je tako nešto nije moguće ni očekivati. Vučić izjavljuje, Srbije potrebna je još veća podrška evropskih prijatelja, jačanje bilateralne saradnje, podrška Rima na putu ka Evropskoj uniji, situacija na Zapadnom Balkanu. Bile su glavne teme jučerašnjih razgovora predsjednika Srbije sa italijanskim predsjednikom i premijerom. Eto, ostajemo u nekoj sličnom... Da, to se poklopilo sa ovom situacijom sa Fijatom, a znamo da je Italija značajan investitor u Srbiji, tako da je nesumnjivo da su važni dobri i prijateljski i ekonomski i politički odnosi. I podrška na putu ka Evropskoj uniji. Eto, i to je jedna od tema o kojoj možemo... Evo, videli smo predstavnicu Bugarske koja kaže za sledeće tri godine sigurno nećete ući u Uniju. Ulazak u Uniju ukida sporazum o trgovini sa Rusijom. To znamo. To je jedan od naslova. To vam je kao kad povlastice koristite po dva osnova. Bilo koje povlastice ne možete, morate da izaberete osnov po kojem ćete koristiti ili jedan ili drugi. Zna se da ako ste članica Unije, imate obaveze pre svega prema članstvu Unije. Ostalo bilateralno ne može. Dakle, poglavlje 29 u pregovorima sa Evropskom unijom koje je Srbija otvorila 20. juna ove godine, koje se odnosi na Carinsku uniju, zapravo u praksi predstavlja raskidanje sporazuma o slobodnoj trgovini između Ruske federacije i Srbije u trenutku kada Srbija postaje članica Evropske unije. Ali eto, kažu iz Bugarske, još tri godine ne treba da razmišljamo o tome. Oni kažu sigurno još tri, ali mi onda treba da se potrudimo pa da malo bolje koristimo te sporazume koji nisu od juče, koji postoje godinama, ne koristimo ih dovoljno, a onda kada nam preti ukidanje, odnosno kada se pomene mogućnost ukidanja zbog članstva unije, mi se onda odjednom setimo blagodeti koji pružaju ti sporazume. A šta mislite, da li treba da se sekiramo u narednih 5 godina? Zašto? Da će biti... Mi moramo da radimo, da koristimo te sporazume dogod postoje na najbolji mogući način. Dakle, da proizvodimo što više, izvozimo što više i koristimo sve prednosti te slobodne trgovine. A ne da... Tek u poslednje vreme, znate kad je počeo da, evo, kad govorimo o Rusiji, naš izvoz u Rusiju je pojačano počeo tek onda kada je Evropska unija uvela sankcije Rusiji. I onda kada je Rusima bilo potrebno više proizvoda sa ovog tržišta jer nisu hteli da uzimaju sa drugih. A ne da je to došlo na našu inicijativu i pre toga. Ništa nas nije sprečavalo da i pre 10-15 godina normalno. Zato što je još od 90. godina taj sporazum, mislim, iz 98. sa Rusijom. Pa eto, možda to treba da bude tema. Sporazumi koji su već potpisani, koji su aktualni, a ne ove koje bismo mogli da imamo onog dana kada budemo članica, a čini se češće govori o tome. Pariz i Evropska unija stižu krajem novembra.
Predstavnici Europske komisije će boraviti u Srbiji od 15. avgusta do 15. septembra kako bi utvrdili da li su otklonjene sve prepreke za dobijanje akreditacije za korišćenje 175 miliona evra iz IPARD fondova. Da, to su veoma značajna sredstva za poljoprivredu i uslov je bio da mi formiramo ovu agenciju za agrar. Polako se s tim odmiče, sve je urađeno. Prema tome, čini mi se da ministarstvo dosta radi na tome, da imamo jednog vrlo agilnog ministra koji izgleda dobro poznaje svoju oblast, što je jako važno. I da u tom smislu da ćemo iskoristiti te fondove, što je jako važno jer mislimo, jer inače važimo za zemlju koja treba više da razvije agrar i ima dobre potencijale u agraru. I za zemlju koja neretko ne prikupi blagovremeno dokumentaciju, pa propustimo prilike da dobijemo. Naša slaba tačka su projekti, dakle, pisanje projekata, ali to nije samo naš problem, to je bio problem i u drugim zemljama koje su pristupale Evropskoj uniji. I onda ne možemo da dobijemo sredstva. I stalna napomena svih ljudi koji dolaze i koji nas savjetuju jeste da naučite da pišete projekte, angažujte što više ljudi za pisanje projekata, dobit ćete više novca. Stižete li to prekogranični projekti, imali ste baš prilog o tome, oni su jako značajni. Stižete li vi da pratite sport uopšte, pored svih tih ekonomskih tema koje vas okupiraju? Ne. Eto, onda verujem da ste ispratili bar rezultat naše vaterpolo reprezentacije. Nastavlja da pobeđuju, naravno, u svom prepoznatljivom maniru i borit će se u polufinalu svjetskog prvenstva u Budimpešti protiv Hrvatske. Naši sportisti su jako motivisani. Vidim da je stimulativno i to što dobijaju i nagrade i država ima drugačiji odnos. Oni su osvojili sve što su mogli da osvoje, ali nekako ostaju motivisani. Jeste, kamo sreće da tako, imamo takvu motivaciju i za ekonomski razvoj, jer ono što Srbiji treba, počeli smo sa Fiatom, da time možda i završimo, a to je da nam je potrebno, stalno govorimo o tome, više stope razvoja. Sa stopama razvoja od 3 i 4% ne može se osetiti brži rast standarda. Ali to je onaj moment u kojem mi uvijek moramo da imamo u vidu odakle smo krenuli. Kada je startna pozicija tako loša, pa i takav napredak koji su u praksi možda još uvijek ne... Postoji jedan vrlo važan moment, a to je strpljenje nije večno. Zato što ljudi gube strpljenje. Tranzicija donosi tranzicione dobitnike i tranzicione gubitnike. Oni koji se osjećaju gubitnicima, oni ne mogu dugo da izdrže u tom statusu, žele da izađe iz toga, a kako može jedino bržim ekonomskim razvojem koji podiže naravno opšti nivo standarda. Dok ne budemo imali više stope razvoja, ekonomskog razvoja koje su preko 5%, a trebalo bi iskoristiti jer čitav svet ove i sljedeće godine je na nekom talasu rasta, globalna ekonomija raste i region raste, trebalo bi i mi da se tome priključimo i da nam ne bude cilj samo 3% stopa rasta, nego mnogo više. Tek posle toga možemo da očekujemo nešto što se zove... Da osetimo da nam je bolje. Ne da vidimo na papiru da piše da nam je bolje. Da prvo izađemo iz kruga ekonomski nerazvijenih zemalja kojem sada pripadamo. I onda možemo sa istim entuzijazmom da komentarišemo sportske rezultate i ekonomske teme. Tako je, jer onda bismo bili jedni. Hvala vam što ste bili gošći jutarnjeg.